Mortis nije bio Blanki sa sve. Da, da. Ne Blanki sa svemu, to sam te pričao. Kako je to sad čudno. Još si bila na live-u s nekim, mislim da si bila sa Vanjom, ali tako nešto sam htjela što komentari sa kojim usetim šta. Da, u autu. U autu, još sećam se. A ja kad god ti nešto napišu, ako pogledam u Vanju, ono ne provaljuje, a ja fazonom svojom ako vidi ko mi piše. E, sad će da mi gleda uživo.